Други проекат спортског центра? Други проекат је значи набавка клизалишта. Сами знате да смо рани изнемнивали клизалиште, да су сви градови већи Ниш и остали имају своје клизалишта. Наплаћивали су нам закуп. Које су купавали и даље купују све општине по Србији. Ми смо набавили потпуно бесплатно клизалиште, овде је било пуно и оно што је најбитније да је било потпуно бесплатно и за коришћење. Значи, две године како ради клизалиште, било је ту и по 1000, по 2000 деце. За време бојчне школе, спортова, за време зимског школства расту је било потпуно бесплатно. Onaj drugi objekat, moram kaži da se ponosimo, u nasilju je Prčevac, ono je prelepio. Samo još malo o klizalištu. Koliko je para, rekli ste, praveće? To je, znači, jedan projekat, ukupno je bilo oko 210.000 evra za nabavku klizališta i izgradnju mini pečterena. A otprilike vredno samo klizalište je oko 90.000 evra.